Tako, ja sam baka Kata i znate šta, ja mnogo volim da pričam lepe priče. Jel volite vi da slušate lepe priče? Ne brinite ništa, sad će baka Kata da vam ispriča tu priču. Nekada davno, pre mnogo. Da, da, u njemu su svi po ceo dan maštali. Pa da. I tamo je bio jedan dobar kralj, koji je mnoga dobra dela činio. Da, i zato je našem kralju jednoga dana, jedan vilenja, odlučio da pokloni čarobni bunar. Da, mi se želim, iako ste dobri, bunar ima tu želju, za čas ispunio. Pa da, nego da vas pita, baba Kata, jel hoćete vi da vidite kako se to dogodilo? Ovo je meni poklonio vilenjak mudri. I znate šta sam ja rešio? Ja sam rešio da ovaj bunar nikako ne ponesem kod sebe na dvor. Ne, ne, neću nikako. To neću da uradim. Znate gde ću da ga ostavim? Ostavit ću ga, evo, baš ovde. Jel može da bude ovde? A znate zašto ga ostavljam baš ovde? Da bi svako dobro dete i svaki dobar čovek mogao da poželi neko. Primetila sam puno novih drugara. Ne, Majo, pogledaj malo oko sebe, pogledaj malo bolje. Šta? Primetila sam, imate novo ogledalo za našu kraljicu. Daj. Ona će se mnogo obradovati. Imam je i ovaj motocvet. Ja, pa ovo divno cveće je lepo naraslo. Jeste, Majo, naraslo je cveće, Majo, ali pogledaj malo bolje, Majo. Šta da pogledam, ne znam. Pa pogledaj, Majo. Jo, kralju, pa vidite kako je izniklo ovo cveće. Jeste, pa Majo, ali pogledaj, Majo. Šta da pogledam? Šta da pogledam? Jo, šta? Je li ovo ono što mislim da jeste? Pa jeste, Majo! To je bunar žen! O našu pesmu, o našem kraljevskom maštalištu, jel' tako? Pa ajmo onda ruke gore svi i da pevamo! Maštalište, ovde se snovi ostvaruju, ovde se deca raduju. Mašta, mašta, maštalište, dođite u maštalište, ovde se družimo i igramo. Stvaramo, pevamo, plešemo. Mogu da budem vilenja drvo ili sova ja. Svašta može, svašta može, mašta moja. Mogu da budem sve čega se setim, do zvezda za čas mogu da odletim. Kusam na brodu što nebo.